Božji blagoslov, braćo i sestre. Jako sam sretan što mogu da budem ovdje po prvi put u Makedoniji, odakle moje ime i potječe. Znači, ako niste čuli sinoć, moj tata je služio vojni rok i čitao je neke stare makedonske pjesme, služio vojni rok tu u Skoplju i čitao je tu neku pjesmu Bolan Dojčin, kao neki ratnik koji je bio bolestan pa je ipak pobedio Arape ili Turke, tako nešto. Crnu Arapinu, da, u Solunu, u Belugradu. Tako je ta pjesma, postoji, stara, i on je rekao, to će da mu dam ime, Dojčin, i tako da cijeli život ja sam morao da nosim taj krst. Svaki učitelj u školi, znaš, Jovana, Mirko, Marica, i sad dođe do mene, a ja sam Živadin, zadnji sam uvijek u knjizi od učitelja, i sad zadnji na kraj Dojčin. Uvijek tako. Pa dođi napiši kako to se piše. Znači, cijeli život tako. I rekao sam tata, zašto si mi dao taj krst? Ne, sine, to je posebno ime. I tako da. A poslije kad sam išao, malo proučavao hebrejski jezik, onda sam čuo da ime David znači isto što ime Dojčin znači na makedonskom. David dolazi od riječi Daud, što znači dojka ili sisa. Ili onaj što je priljubljen mami, znaš. A Dojčin je toga, dojčen. On je dete koje je podojčeno i onda je mirno dete. To su stari tako, onda su me mnogi u školi zezali. Dojka i tako. Cijeli život sam imao probleme. Ali sad sam napokon došao ovdje gdje nemam problema, da svi prihvaćaju moje ime i eto, tu sam sretan. Slava Bogu, braćo, da smo svi zajedno. Došao sam među svoje. Tako je, napokon sam došao među svoje. Nakon 42 godine života, napokon sam došao na svoje. Mi smo sinoć proučavali rođenje od vode i rođenje od duha. I vidjeli smo šta znači biti rođen od duha. Evo da se pomolimo pa da počnemo propovjed. Isuse, dragi, nije važno kakvo ime nam je dao Otac na zemlji, nego kako nam je ime dao Otac na nebu. Novo ime ti si rekao da ćeš da nam daš. Ime pobjednik, Izrael. Gospode, ovo jutro mi te molimo da dođeš svojim duhom u ovaj dom. Da budeš tu, Isuse, prisutan. Isuse, mi te volimo i već znamo da si tu. I ja te vidim, Isuse, da si tu. I zato te molim da te svi vide, da te svi priljube, da se zaljubimo u tebe ljubavlju kojom ti imaš za nas. Daj da vidimo, Gospode, samo jedan mali atom tvoje ljubavi za nas. Da nas, Gospode, slomiš sa svojom ljubavlju i da se predamo tebi potpunosti, da više ne skrivamo se od tebe. Molimo te, Gospode, ovo jutro, dođi u naše srce. Blagoslovi ovo što ćemo proučavati. Gospode, da bude na obraćenje svima koji su ovdje u crkvi i ovi koji gledaju na YouTube i na video. Hvala ti, Isuse, što si ti naš gospodar. U Isusovo ime. Amen. Amen. Pitao je starešina, kako me u Americi zovu? Ja sad nisam htio da menjam. Neka se muče. Amerikanci. Ne, oni kažu Dodgson. J je Dž, a Č nema kvačicu, pa je C, pa je S. Oni kažu Dodgson. Dodgson. A ja kažem, tako. I dodge sin. Na engleski znači izbegavam greh. Dodge je izbegavati. Dodge sin je greh. Ja kažem, to. Daj Bože da je to istina svaki dan. Amen. Neka to bude Božja istina. Ok, ja živim u Puli, ali živim sada u Kaliforniji na Weimar institut, Weimar University. Tamo sam profesor već 9 godina i predajem biblijsku istoriju i historiju kršćanstva i biblijsku teologiju. Jučer smo govorili o rođenju od vode i rođenju od duha. I ovaj citat od Ellen White je jako, jako važan. Ovaj citat je iz
jednog, da li imaš onaj kliker, brate, laser? Ovaj citat je iz Adventistički pregled 1899. Ellen White kaže, kliker, da, to. Smo zaboravili da stavimo. Kaže ovako, kaže, neovisno da li je čovjek, to je krivi prevod, čekajte, stavit ću, da li su ljudi, if a man, neovisno da li su ljudi na visokoj ili niskoj poziciji u crkvi, ako srce nije obraćeno, oni su na istom nivou. Čovjek može promijeniti doktrinalna uvjerenja. To se često dešava i dešavat će se i u budućnosti. Sljedbenici pape mogu da postanu protestanti, ali to ne mora da znači da su spoznali značenje Božjih riječi, novo srce ću vam dati. Prihvaćanje novih teorija i sjedinjenje sa crkvom ne donosi novi život kome? Nikome. Ti možeš doći u adventističku crkvu da se uveriš u istinu. Ma kaki, ti si ideš u pakao i dalje. Nikome to ne donosi novi život. Nikome. Nikome. Čak niti ako se osoba priključi pravoj crkvi ostatka, zajedništvo sa crkvom ne može zamijeniti što? Obraćenje srca. Ti možda se krstiš vodom, ali moraš da budeš kršten Duhom Svetim. Ne možeš da ideš u nebo bez Duha Svetog. Obraćenje srca. Ime koje je zapisano u crkvenim knjigama nije od kakve koristi? Nikakve koristi, braćo i sestre, ako srce nije zaista promijenjeno Duhom Svetim. Amen? Ja volim u Americi, ja pitam pitanje, ja moram da čujem odgovor, ja onda ne znam, mislim da ljudi spavaju. Tako kad ja ovako kažem od čega, hoću da barem 5 ljudi da čujem, može? Ne mora uvijek 5 istih. Ovo će da bude američka propoved, može? Amen? Ajde. Tako, vidi, da ne kažu ljudi ovima, sad sam bio u Lokve u Srbiji, oni amen, oni da, brate, sad dođu u Makedoniju, da ne, sad oni snimaju, ne, će da vide. Ok, jučer smo propovedali i rođenje duhom u Jovanu, prvo poglavlje, 1.13. Čitali smo šta to znači kad je neko rođen duhom, znači nije samo rođen od tijela, nego je Bog duhom svojim u čovjeka unio novu tvar. Kaže Pavle, ja sam nova tvar. Znači Bog je stavio novu materiju u mozak, novu informaciju koja prije nije bila. I ta informacija sada ima ljubav, strpljenje, krotost, poslušnost, uzdržanost. To su plodovi duha. Ti imaš drugčije mozak. Sad, kad je Duh Sveti. Zato tvoj otac, moj tata Rade, se zove Rade, ima tu jedan drugi Rade, ali moj otac Rade mi je dao ovu materiju. I ta materija hoće na greh. A onda Bog, kada Duhom Svetim siđe, onda on kontrolira, on stavi nove misli, nove kanale moždane. Bog nadnaravno stvori iz ničega Kristovu misli. Drugčije misli, drugčiji mozak da mi bude. Drugčije neurokanale, sinapse. Bog stvori totalno drugu materiju. I kaže Pavle, ja sam nova tvar. I onda tvoj otac nije više samo Rade, nego sada ti je neko drugi dao neki novi genetiku. Kaže, čiji si sad sin? Božji. I zato Isus kaže, moraš nanovo da se rodiš. Kao što si se prvi put rodio i dobio ovu tvar, moraš da dobiješ novu tvar. Moraš nanovo da se rodiš. I zato kaže, oni koji se ne rodiše od krvi, znači nije mene ova telo, niti od volje telesne, niti od volje muževije, nego ga je Bog rodio. Sam Bog je stvorio u nama novo srce. Kaže Bog, ja ću da zapišem moje zakon na srca vaša. Znate šta je Božji zakon? Znači pravila. Kako mi možemo da čuvamo Božji zakon? Ne možemo.
Bog mora da se predamo Bogu, da Bog u srcu napiše, da to bude prirodno. Ono ti normalno tako funkcioniraš, zato što si stavio nove misli, nove kanale i Bog stvario. I kaže, ne živim više ja, nego ko živi u meni? Hristos živi u meni. To nisam više ja, to nije bio onaj stari mozak. To sad Hristos živi u meni. Potpuno nova promjena. I reč postade telo, braćo i sestre. Sad ću da vam kažem, vidite 14. stih odmah govori, reč postade telo. Jer kako su zvali? Isus se zove Sin Božji, zar ne? A Biblija naziva kako? Kaže, ne rodiš od krvi, nego od Boga i dade im vlast da budu šta? Sinovi Božji. Sinovi Božji. Pa znate kako je Isus postao? Reč postade telo. Znači, Isus je duh, reč. Informacija, reč. Isus, duh, Bog, ušao u telo. Postalo telo. A znate šta se dešava u mozgu? Kaže, dok se Krist ne oblikuje u vama. Galačanima, vidite, Galačanima 4, kaže, se Krist ne oblikuje u vama. Koji je to citat? Galačanima 4, ja mislim. Ja se ponekad zaboravim. Sad ću da nađemo. Dok se Krist ne oblikuje u vama. To je Galačanima 4.19. Da. Galačanima 4.19. Kaže, dečice moja, kaže on, Pavle, koju opet sa mukom šta? Rađam. On propoveda i oni se opet rađaju. On je Duh Sveti, opet ih rađa. Opet vas mukom rađam, dokle Hristovo obliče ne postane u vama. Znači, ne živi više ja nego Hrist. I sad pazite, Hristovo obliče ne postane u vama. Sad ću da vam kažem jednu veliku tajnu, braćo i sestre, jednu veliku tajnu. Kaže, mi možemo da budemo sinovi Božji. Ali Isus je bio sin Božji i reč postade telo. Ima 3 načina kako je reč postala telo. Šta je ovo? A šta je postala? Je li postala telo? Ove reči tu, kad ih ja izgovaram, to je materija. Ja kažem, audio, to su audio vibracije koje uđu u vaše uho, ali to je materijalni svet. Je li tako? Znači, ne vidiš, ali to je dalje materija. Ti ne vidiš svetlost, ali to je dalje, dobro, svetlost su fotoni. Ali zrak, ti ne vidiš zrak, ali to je dalje kisik. Materija, je li tako? Ovo je reč Božja, misli Božje, Duh Božji koji se utelovio u zapis. A gde se još reč postale telo? U Isusu reč postala telo. Znači, on je Bog duh i došao u materiju. I gde još reč postane telo? Dok se Krist ne oblikuje onda vi postanete sinovi Božji. Znači, Isus, reč, duh, njegova misli, on ih ovako i uđe u tjelesnu materiju i dati nove tvar, novu sinapsu. I mi imamo Kristov duh i mi smo onda sinovi Božji. Više nisam sin od ovog telesnog, nego dobivamo, a pazite šta kaže 2. Petrova. To je velika privilegija, braćo i sestre, da Krist može da živi u nama. Mi ne možemo da pobedimo greh bez toga. Mi ne postanemo Bog. Ne, Bog je Bog. Mi samo dobivamo on stvori u nama Hristov karakter i Hristove misli. Njegove misli. Mi postanemo njegovi sinovi. Kao što tata misli na nebu, tako i ja sad mislim. Dobivam njegov duh, njegovu dušu, njegovu ljubav. Mi se pretvaramo u čije obličje? U njegovo obličje. To je fizički proces, braćo i sestre. Postajemo na Hristovu lik. A 2. Petrova 1.4 kaže da kroz koje nam se darovaše časna i prevelika obećanja, da njih radi imate šta? Deo
Bježi Božje prirode. Budite, kaže na hrvatski prevod, dionici božanske prirode. Dionik božanska. A šta je božanska priroda? Duh Sveti tamo. I sad on dođe tu i ja sam udionik u božanskoj prirodi. Bože, dragi, ja, crv, da meni da Bog. I zato kaže Ivan u trećem poglavlju, u 1. Jovanovoj 3. poglavlju, šta kaže? Vidite kakvu nam je ljubav dao Otac, da se šta? Da deca Božja budemo, da imamo njegove misli, kao što tata misli da ja imam, da mogu da mislim. Bog mora da stvori moždane konekcije, da su drugačije. To iz ničega je stvorio, iz ničega. Duh postade telo u tebi. I onda kad ja propovedam ove reči, šta ja propovedam? Kristove misli ovako tu prođu i samo propoveda se. I onda se Hrist oblikuje među nama. Slava Bogu. Amin, haleluja. I onda mi postanemo Hristovi predstavnici. I Hristos kaže, ne živim više ja, nego ko živi? Hristos živi u meni. Slava. I kaže, kako nam je ljubav dao. Da li anđeli to imaju? Nemaju. Oni mogu da slave Boga, ali ne mogu da se rode od duha kao mi. To je nešto neverovatno. Kaže, mi, naša grešna planeta koja je najdalje pobegla od Boga. Kaže Bog, vi ćete da mi budete najbliži. Ja ću svoj duh da stavim u vas. I svoje misli da izgradim. Ja ću da zapišem, moj zakon ću da isklesam. Ne na kamen, nego na tvoj srce. Tvoj um, tvoju dušu, tvoj duh. Da li želite da vas Bog tako promeni? Da vam Bog da to novo srce? To je novo obraćenje. A dobro je da se zna adventistička doktrina. A ovo je sve adventistička doktrina. Sve. Ali dobro je da se zna. I subota i sve. Ali subota, šta je subota? Subota je samo posljedica ovoga. Znači, kad smo mi sa Bogom, Bog kaže, odmori se, sine, da dođi sa mnom, da čitaš sa mnom. I ti da ideš, jer voliš Boga. Zato što voliš Boga, jer ti je Bog promijenio srce, ti jedva čekaš da provedeš ceo dan sa njim. Znači, nije teško subota kad ljubiš Boga, jel tako? A kada si neobraćen, kad nema Duha Sveti, nema ljubav, nego moram, tako kaže mama i tata, tako kaže Biblija, moram. Ne mogu da gledam televiziju. Zato što Bog, ti si uveren. Ja sam bio uveren kao malo dete. Ja sa 10 godina sam došao u crkvu, meni mama kaže, subotom nema fudbal. Ja idem, a bilo svjetsko prvenstvo, ja hodam ovako po gradu i ovako slušam u kafiću, u kafani, oni, Španija, s desne strane, pobaci loptu, ja ovako slušam, znaš, i ovako gledam kao, čekaj, evo da idem polako. A gdje mi je srce? Kod Boga ili u svetu? Ali ja sam znao da je to greh. Ja sam znao da ja subotu kršim. Da ja nemam, kaže, nisi posvetio, sjeti se da svetkuješ, posvetiš dan subotnji. Ja znam, nisam radio subotu u svetu, ali ja sam znao da je subota istina. Ali šta? Da li je meni Bog dao novo srce? Ne. Znači, ti možeš da ideš u crkvu, ali ako nemaš nov duh, novo srce, ako nisi sin Božji, džaba, braće i sestre. Ellen White kaže 1 od 20. Samo 1 od 20. Ljudi ne znaju ovu istinu. To smo sinoć čitali citate. 1 od 20 koji su stvarno obraćeni. Ne uvereni, nego obraćeni. Moraš da budeš uveren, pa obraćen, pa posvećen. To su 3. Znači, ne možeš samo da budeš uveren. Kako izgleda rođenje duhom? Sad ćemo da vidimo. Kad si ti rođen od Duha Svetog, odmah postaneš drugačija osoba. Mi, kaže ovako, mi volimo, imam 5, mi volimo svih, uključujući neprijatelje. Idete u Matej 5. poglavlje. Kako to izgleda? Kaže, brate, ti to govoriš, ali ja ne znam kako izgleda da si obraćen od Duha Svetog. Hoću da vidim razliku. Evo da vidiš razliku. Evo Matej, vidi.
Matej 5:44 kaže, idemo od 38. Kaže, čuli ste da je kazano, oko za oko, zub za zub, a ja vam kažem da se ne, barem 5 ljudi mora da čujem, da se ne branite od zla, nego ako te ko udari po desnom tvom obrazu, obrni mu. Zašto? Kaže, kad neko udari, kaže, evo brate, udari i ovaj. I on njemu onda tužno, joj, obraniti mu i drugi. I koji hoće da se sudi sa tobom i košulju tvoju da uzme, šta? Podaj mu i haljinu. O, šta? Ne, ja se sudim, to je moja haljina, moje. Kaže, ne. Ako te potera ko 1 sat da ide s tobom, idi s njim 2. Znate šta su radili Rimljani? Rimljani su imali zakon da oni mogu da uhvate Židova, Jevreja, i da mu daju teret, da nosi. I kaže, i mogao je da nosi 1 milju, 1,5 kilometar. Toliko je bio zakon. Zakon kaže, ne smiješ da nosiš više od 2 milje, od 1,5 milju, 1,5 kilometar. Znači, Rimljanin ti da, on nosi teret, Rimljanin, i vidi Židova. Ti nosi teret, ti moraš, i Židova ako mora nosi teret 1 milju, a Isus kaže, nosi koliko? Nosi 2. A ja nosim 2? Da ovaj Rimljanin vidi kako, znači on mu kaže nosi i ti mu nosiš i kaže nosit će ti još malo. Ovaj Rimljanin kaže, pa joj, pa ovi Židovi kako tako dobri čovjek. Ljubav, on ima ljubav za mene, pa ja sam zločesti Rimljanin, on meni nosi. Joj, nemoj. Ja, onda ljudi vide ljubav u srcu i to je njima čudno. I to ljude onda počne da razmišljaju. Je li to možda Božji duh? Kaže, koji ište u tebe, podaj mu. I koji hoće da mu uzajmiš, ne odreci mu, daj mu. Daj, nemoj da se bojiš da nećeš da imaš. Kaže, čuli ste da je kazano, ljubi bližnjega svog, mrzi neprijatelje. A ja vam kažem šta? Ljubite neprijatelje svoje. Ljubite neprijatelje svoje. Blagosivljajte one koji vas kunu. Činite dobro onima koji na vas mrze. Ko on mene mrzi, ovaj brat, ovaj tu. Idi pa mu napravi kolač. Odi pokucaj na kuću i kaže, brate, ja te volim. On će da se skameni. Kaže, joj, žao mi je, to sam bio takav. Odmah menja, ali iz ljubavi. Kad neko kaže nešto ružno, raditi nešto ružno u životu, pa nije, to je Sotona koji radi. A ta osoba je lutka koju Sotona koristi. Pa nemaš ti da se ljutiš šta na lutku, bre. Na koga da se ljutiš? Pa na Sotonu. A lutku treba da plaćeš. Jadan čovjek. On njega manipuliše đavom. I da mu radiš dobro, da mu radiš ljubav, da ga iščupaš od đavla. A mi se uvredimo. On meni rekao. Pa šta te briga šta je rekao? Pa nije on rekao, on đavolski duh govori, on je jedan zarobljen, bre. Idi pa ga ljubi, pomozi mu, operi mu auto, počisti, daj, svaki dan mu samo da, on će da se slomi. Kaže, pa dosta me voliš. Pa volim te, brate, Hrist je rekao da te volim. Makhijao. I onda se ljudi pokaju u sebi, neće više. I onda gledaju kakva je to ljubav koju nam je Bog dao. Kaže, ljubite neprijatelji, činite što? Dobro onima koji na vas mrze. Kaže, molite. Vidite, kaže, obraćenje duhom, ti si postao druga ličnost. Ti si druga ličnost, ti više nisi dojčin, ti si sada nešto drugo. Bog ti je dao novu ličnost, novo srce. Ti si potpuno drugi čovjek. Zamisli cela crkva da tako radi. Cela crkva da dođu ljudi u crkvu i kaže, pa ovi nisu normalni, ovi se samo vole. Pa ovi samo daju, evo ti brate, šta ti treba, ljubite, evo. Nema tu ono, znaš, on je rekao ovo, on je, ovako u crkvi, znaš, ma beži. Kako je? Kaže, činite dobro onima koji na vas mrze i molite se Bogu za one koji vas gone. Da budete šta?
Sinovi oca svoga. Šta smo govorili kad se rodiš duhom? Šta postaneš? Božje dete smo govorili. Da postanete sinovi oca svog koji je na nebesima, novorođen, jer on zapoveda svom suncu te obasjava koga? I zle i dobre. Pa tako i tata naš na nebu. On ljubi zle. On im daje sunce, on im daje kišu. A mi kažemo, joj, ovi zli, bogati, joj, daj, beži, neću da mu pomažem. Pa onda ti nisi sin Božji. Ti nisi sin Božji. Ti može da se zavaravaš, a Laodikejska crkva ima baš tu karakteristiku da se zavarava. Ona misli da je ona bogata duhovno, Laodikejska crkva. A kaže, pa ti si totalno gol i slep i miserable, kako kaže. Bedan duhovno. A misli da je duhovna crkva, totalno ne duhovna, totalno neobraćena crkva. Ima da se vrati u Filadelfija crkvu, Filadelfija, ljubav za braću. To je, kaže, jer ako vi ljubite, ako samo ljubite one koji vas ljube, kakvu platu imate? Pa ne čine li to i ko? I carinici isto ljube one koji njih ljube. Kaže, a ako Boga nazivate samo svoje braće, šta od više činite? Ne čine li tako? I ne znam, ako Boga nazivate, to je prevod, kaže, ako pozdravljate. Ako s Bogom, kao pozdravljaš, koga pozdravljaš? Kad ideš na ulicu, pozdraviš one prijatelje. A ove što te proganjaju, kun, nije tako? Pa ako vi pozdravljate samo prijatelje, kakvi ste vi drugačiji od sveta? Pa tako čine neznabošci. Znači, ništa nema promjene, nego budite savršeni u Kristu kao što je savršen Otac vaš nebeski. Znači, to je pravo obraćenje. Pravo je obraćenje kada mi volimo svih. Tako ćeš da znaš. Ti možeš da pitaš, da li sam ja rođen duhom? Evo, znaš šta kaže? Ko se ne rodi vodom i duhom, neće vidjeti carstva Božeg. To znamo. Jovan, 3. poglavlje, 5. stih. Šta kaže Isus Nikodemusu? Šta mu kaže? Ko se ne rodi vodom i neće vidjeti carstva Božeg. Sad pitanje, da li sam se ja rodio samo vodom ili sam se rodio duhom? I sad ti, ako ne znaš, vjerovatno se nisi. Oni koji su se rodili duhom znaju. Ali evo kako znaš. Da li voliš, da li se moliš za neprijatelje svoje? Da li ljubiš neprijatelje svoje? Da li ljubite sve koji su vas povredili u životu? Koji su vam išli na sud? Koji su vam stali na nos, na nogu? Koji su vam rekli ružne riječi? Ili samo, ma dio je ovaj tako, jel da tako govore? Ili iza leđa, onda je ovaj ti ovako, pa onda govorimo iza leđa jedan drugom. Ima da se pokajemo, braćo i sestre, jel tako? Mora da se pokajemo za grehe. Mi moramo da volimo i da činimo dela ljubavi, zato što je takav Otac naš na nebu. To je broj 1. Broj 2. Kada je čovjek rođen od Duha Svetog, a ne samo od vode, onda čovjek, kaže, zapovest i zakon Božji je lagan. Pazite šta kaže 1. Jovanova, 5. poglavlje, 3. stih, kaže ovako. Jer je ovo, neko može da pročita glasno, neko da glasno pročita. Ko može da glasno pročita, brat? Ajde. Glasno pročita, da ne čitam sve, ja hoću da... Nisu teške, jel tako? Znači, ovo je ljubav Božja, da zapovesti njegove držimo i zapovesti njegove što? Nisu teške. Čim je tebi neka zapovest teška? Šta to znači? Je li Duh Sveti u tebi? Ne. Znači, čim je tebi, ideš na ulicu i ova neka žena ovako se napucala, a tebi ovako beži oko. Beži oko da, joj, kao ne smijem da gledam. A ona se baš napucala da privlači ljudski od muškarca. Šta je onda to? Kad ti oči beže tamo, nisu ti oči posvećene. To ti je teška zapovest. A šta je Isus rekao? Ko pogleda ženu sa požudom, već je šta? Učinio preljub. Koja je to zapovest?
7. zapovest. Je li ti teška zapovest? Teška zapovest. Kaže zapovest ne smem, a meni ovako beži, gledam. Odmah ideš u sobu da se moliš. Kaže Bože, ja nisam obraćen. Kaže Isuse, prizna moj grijeh. Odbacujem gledanje. Hoću da mrzim, hoću da gledam žene, samo da ih vidim kao Isus, kao sestru, da je vidim, da je ljubim ljubavlju Božom, da je vidim samo duh, da vidim samo kako hoću da je spasi Bog. Samo da vidim duhovno. I Bog će ti dati novo srce, novi oči. Da li veruješ u to? Ako se pokaješ. Sad ćemo da gledamo kako da dobijem tog Duha Svetog da mi ne beže oči. Ili subota popodne nema ništa da se radi, a Facebook tu. Pa da malo gledam Facebook, jel da? To niko, nemate vi problema s time, jel da? A subota, neću da gledam. Kako to? A zašto? Odmah se moliš, Bože, ja ne ljubim. Ja hoću da ja volim, meni zapovest subota teška. A kaže, a zapovesti Bože nisu teške. A kad kaže Bog, ne ubi svoje telo, nemoj da jedeš tu nezdravu hranu. A ti, baš mi ćevapi se, bi jeo, da hoću, da jedem. Šta ti je, zapovesti teška? A Bog je rekao zdravstvena reforma, mi moramo da se pripremimo za Hristov drugi dolazak. Da usavršimo telo svoje. Kaže 1. Solunjanima 5.23 da se potpuno posvetite šta? Telo, duh i duša. Sve 3. Ma teško, brate, hoću čips, hoću da jedem, hoću meni apetit žudi, hoću da se uživam. Teško. Nemaš Duha Svetog, brate. Na kolena moli se. Pokaj se za grehe svoje. Ne može tako da u Carstvo Božje nećemo doći oni koji zakon Božji je težak. Ako zakon Božji je težak. Ili da poželiš u svom srcu. Ili i tako. I znači zapovesti Božji greh, čim ti je greh mio, nema Duha Svetog. A kad Duh Sveti u nama, Rimljanima 6.6. Šta kaže Rimljanima 6.6? Kaže, jer kad smo, da se stari naš čovjek razape s njim, da bi se telo grešno pokvarilo, da više ne bismo služili kome? Grehu. Jer koji umre sebi, oprostio se od greha. Nema više da te greh privlači. Ti kad Duh Sveti u tebi, tebe privlači samo ljubav. Tebe ne privlači greh. Ti možeš da padneš u greh kad se odvojiš od Isusa. Sjećate se Petar. Je Petar hodao po vodi, zar ne? Petar hoda po vodi. Se sjećate? Hoda po vodi Petar. Tako i mi možemo da hodamo po vodi. To je gravitacija. Gravitacija je vukla Petra dole. Naša grešna priroda nas vuče dole. A on hoda iznad. Njega ne kontrolira gravitacija. A kako ga je to moglo? Koga je on ovako sa očima gledao? Isusa. Je rekao, Isuse, mogu i ja. Dođi, da li veruješ da možeš i ti da pobediš gravitaciju svoje grešne prirode? I on je hodao. Hodao je Isus, jer Petar hodao po vodi. Pobedio je ovo grešno telo. Ovo je duhovna priča. Ali desila se zapravo, i zaista. I onda kad je vidio val, šta je vidio? Veliki val, veliki problemi u životu. Pa je pogledao, pa je posumnjao. Ili, šta kaže Ellen White, on se okrenuo prvo. On se prvo okrenuo da vidi učenike. I kaže, vidite kako ja hodam, a vi ne hodate. Ponos. To ga je prvo odvojilo od spasitelja. A onda vidio problem i onda je pomislio, ne može ovo, ne mogu sad da. I onda je počeo da tone. Šta je napravio? Umjesto da gleda u Hrista, počeo da gleda u koga? U sebe. I tako možemo i mi. I mi možemo da imamo pobedu. 1 sat, 2 sata, 1 dan. I da Duh Sveti nam da silu da uopće nas ne zanima greh. Ali onda mi nešto, jer Sotona radi, on stavi televiziju, svetsko prvenstvo, on stavi tako da te mami, on te mami da odvuče tvoj pogled od Isusa.
A Enoh, kako je Enoh? Enoh je šta radio? On je šta? Hodao s Bogom. Hodao s Bogom. Znate šta mi radimo? Mi se susrećemo s Bogom. A Enoh je šta? Hodao s Bogom. Mi moramo da od tih susreta, susret s Bogom, susret, da to postane sve jedan veliki susret sa Bogom. Da hodamo s Bogom, da pobedimo u potpunosti. Ali prvo moramo da je susret. Susret da vidimo silu Duha Svetog. Kako nam to Bog može da da. I onda kada smo obraćeni duhom, ljubimo neprijatelje, zapovesti nisu teške, mi znamo da nas Otac ljubi i imamo potpuno povjerenje u njega. Mnogi ljudi nemaju potpuno povjerenje u Boga. Mnogi ljudi krive Boga za svoj život. Ja sam siguran da ima takvih i ovdje. I to je jedan od velika zapreka da mi verujemo našem Spasitelju. Mnogi ljudi imaju krive Boga za svoj život i ne prihvaćaju. Kaže, ja sam rođen ovako, nisam lijep, ja sam ružna, nemam dečka, nemam muža, siromašan sam, imam problem, imam bolest i nisam sretan u životu i tako. A kaže, kada je Duh Sveti u srcu, nema tu nisam sretan. Prihvaćamo sve i kažemo, nek je Božja volja. Slavit ću Boga i unutar mojih nevolja. Je tako? Mi imamo potpuno povjerenje u Boga. Mi imamo radikalno prihvaćanje onoga što je Bog stavio za nas. I onda tek može Bog da radi. Vidite šta kaže Jakov. Jakovljeva poslanica, 1. stih. Vidite šta kaže? Prvo poglavlje 6. stih. Kaže, ali neka svako ište sa verom, ne šta? Ne sumnjajući ništa. Jer onaj koji sumnja, on je kao morski valovi koje vetrovi podižu i razmeću. Takav čovjek neka ne misli da će primiti šta od Boga. Kad ti sumnjaš, da li mene Bog voli? Pa zašto mi je tako dao život? Pa nije ti Bog tako dao život. Nego tvoji roditelji su bili sa Sotonom. Pa eto, sad tako. Ali ti su uhvati za Boga i Bog će ti da mir. Ili ti si napravio neke grehe. Ili ti si... Mi smo u grešnom svetu. Svako ima svoje neke probleme. Neko je rođen tako, neko je rođen ovako, neko ima ovakve posljedice. Mi nemamo šta stalno, joj, mene Bog ne voli, ne znam zašto mi se ovo dešava, neću. I onda ne prihvaćaš. Ali kada kažeš, Gospode, ne znam zašto se ovo dešava, ali ja ću da te prihvatim i možda je ovo za moj karakter, ne znam, prihvaćam onako kako ti kažeš i idem dalje. I onda se ne žalimo. Onda nam Bog može da nam da. Kad imamo Duha Svetog, broj 4, nemamo strah da evangeliziramo i svjedočimo o Bogu. Nema strah. Kaže 2. Korinčanima 5, kaže ljubav Božja nas goni. Šta nas goni? Ljubav Božja. Kaže, imaš ljubav Božju. Samo da pročitam Rimljanima 8, to kad smo govorili ovo prethodno, ljubav za Boga i nesumnjanje za... Znate kako bismo mi htjeli? Mi bismo htjeli da naš život bude sve ovako, prema gore. A Božji plan je ovo. A kad dođemo na nebo, onda ćemo da pitamo, Bože, pa zašto sam morao ovako da planinu, pa ne u močvaru, pa planina, zašto je moj život morao tako da bude? A Bog će ti pokaže knjigu. I kaže, i onda Ellen White ima citat. I Ellen White kaže, Bog nikad ne vodi svoju djecu onako kako ne bi se ta djeca sama sebe vodila kad bi znali kraj od početka. Razumete? Kad bi mi znali kraj od početka sad, mi bismo isto tako sebe uzeli, jer Bog zna šta tebi treba u životu. Bog zna. Rimljanima 8.14 kaže ovako, 16. Jer ne primite duha ropstva, da se bojite,
Nema straha, nego primiste duha posinjenja. Mi smo dobili mi smo sinovi Božji, kojim vičemo šta? Ava, oče. Znate što znači Ava? Ava znači tata. Mi smo primili duha posinjenja. Kad Duh Sveti siđe u dušu, mi kažemo, tata, pa gdje si bio do sad, volim te. Pa nema veze šta mi je bilo u životu. Ja znam da Isus mene ljubi. Ja sam se bio jedanput u Francuskoj kad sam živio. Mi smo imali jedno molitveni čas. Ja sam se molio da prihvatim moj život. Nisam imao ni stan, ni hranu, ništa. Rekao sam, nema veze, ja te volim Bože kako god. I Duh Sveti mi je dao u srce ljubav za neprijatelje. I ja se molim. I propovednik je baš govorio da i trebamo da osjetimo Božju ljubav, da se molimo, da kažemo tata, da nam bude to tata, naš otac. Da osjetim da me tata voli. Ja sam rekao, Isuse, zagrli me. I osjetio sam da me Isus zagrli ovako. I ja kažem, i osjetim Duha Svetog po prvi put u svom životu. I kažem, i odmah ljubim neprijatelja. Onaj što me tamo povredio na fudbalskom terenu, odmah kaže, poslije sam došao da ga zagrlim, kaže, volim te, brate, oprosti za sve. Oprosti mi za sve. Odmah mi je Bog promijenio srce. To prvi put sam osjetio ljubav Božju. I molim se, tako i propovednik govori. I jedna devojka ovako sa desne strane, neka Rumunjka, ovako šapće svoje prijateljici. Kaže, ja ne vjerujem da me tata voli. Ja ne vjerujem da Bog me voli. Kaže, zato što ja sam ružna. Rodila sam se ružna. I nikad nisam imala dečka. Niko me nikad ne gleda. I čuje me tako, kako kaže šapće. Ja se molim, Bože, molim te, daj ovako da je zagrliš, Gospod. Ko što si mene zagrlio, da ona kaže, aba, tata, molim te, nju takni, da se ona pokaje za svaki grijeh, da odbaci svaki grijeh i da može da siđe, da je pokažeš. I u tom trenutku ona pade na pod. Pade na pod i kaže, zagrlio me, rekao me da me voli, osjetila sam Božju ljubav. Ja ovako sam se hvala ti oče, ja kažem. I kaže, nema veze što sam ružna. Ma nema to više veze, ja znam da mene neko voli. Da me otac voli. Ako to je najbitnije. I tu je bila velika promjena. Evo, to je ono što mi treba da, kaže, to je ono što, kaže, ja nemam auto, nemam ženu, nema veze šta mi imamo, mi smo sinovi čiji. Kaže, Bog je otac kralj. Ti imaš oca i kad te otac dotakne svojom ljubavlju, ne treba ti ništa. Ništa ti ne treba. Sve će Bog da ti da. Tražite prvo kraljevstvo nebesko, a sve ostalo će vam se dodati. Ništa ne treba više. I kaže, to su sve te barijere. Ljudi imaju toliko tih barijera da prihvate Boga. To su sve te barijere. I šta kaže Ellen White? Sotona se ničega tako ne boji kao mogućnosti da Božji narod ukloni sve prepreke sa puta, da veruje Bogu u potpunosti. Da ukloni sve prepreke sa puta tako da Bog može da izlije svog duha na onemoćalu crkvu. Sotona bi najviše vole da se nikada više ne pojavi novo duhovno probuđenje. Malo ili veliko. Do kraja vremena. Ali mi nismo u neznanju o njegovim kušnjama. Moguće je pobijediti njegovu silu kad se put pripremi za duha Božeg. Šta? Blagoslov će doći. A šta prvo treba da se desi? Pripremi put. Da se pripremi put. Za duha Svetog. Da li vi želite da pripremite put? Da li verujete da vas Bog ljubi? Da li prihvaćate? Znate kako je Ellen White udario kamen? Znate Ellen White kako je udario kamen u nos? Razbila nos, ovako bila sva. Nije mogao tata da je prepozna. I bila je u komi, 3 sedmice u komi. I probudila se kad je vidjela, kako sam ružna. Otišla je u školu, ne može da čita više. Boli je glava. Ne može da čita, da piše. Nije mogla, završila je samo 3 razreda osnovne škole Ellen White. A poslije je postala najveći pisac američki u historiji. 3 razreda osnovne škole. Samo završila. I tako je kukala Bogu. Bože, ko će da me oženi ovako ružnu? Bože, kako neću nikad ići u školu, bit ću glupa. I tako je bila. 3 mjeseca je ovako bila u tami.
ne prihvaćam, neću, nisi dobar Bog. Znači, tako je govorila. 3 mjeseca je bila u tami duhovnoj. 3 mjeseca. I mama se molila za nju. I onda su išli neki propovednik je propovedao i govorio o kraljica Ester, neka propoved o kraljici Esteri. Kad je Ester rekla, idem, pa da li umrem. Znate, kraljica Estera, kako je rekla, idem kod cara, pa da li umrem. I onda je ona rekla, pa dobro. I onda ovako došla Bogu i rekla, Bože, idem kod tebe, pa makar umrem. Prihvaćam da sam ružna, prihvaćam da ću biti glupa, ne znam zašto, Bože, tako si mi dao život, ali neću tebe da krivim, to je Sotona kriv, ali ti imaš razlog, možda je ovo za moj karakter potrebno. Ja ne znam zašto si mi ovo dao. Ja ne znam zašto imam ovo u životu. Ali neću da se žalim. Prihvaćam providnost koju si ti dao za mene. I neću da tebe krivim, nego ću da te slavim. Hvala ti što sam dobila kamen u nos. Hvala ti. I hvala ti. Ne znam zašto, možda je ovo bolje, možda bi bila lepa pa se uzvisila pa otpala. A ovako si ti vidi, samo ti si mogao da znaš zašto sam ja ovo dobila. Sad ću da te slavim za to. I hvala ti, Gospode, za moj problem. Hvala ti, Gospode, za moj hendikep. I tako je počela da ga slavi. I kad je rekla Isuse, ja prihvaćam. Kad je prihvatila, ovako je, kaže ona, u tom trenutku je Sveti Duh sišao moje srce, srce mi je ovako se okružilo ljubavlju za mog oca i otac mi je rekao, i onda sam rekla, tata, pa ti si tu bio svo vrijeme. I kad je osjetila Božju ljubav, rekla, pa nema veze. I ona rekla, pa zar je to religija? Kaže, is this religion? Kaže ona. Jer to je ono što govore obraćenje. Ona je osjetila obraćenje kad je prihvatila svoj život. Tu je ona prihvatila svoj život. Da li prihvaćaš svoje tegobe u životu? Da li prihvaćaš svoj krst? Ili se boriš protiv svog krsta? Neću, imam mnogo dece, neću da ih gledam, neka žena gleda. Nećeš da pomogneš ženi. Da li prihvaćaš krst? A žena kaže, ovaj moj muž neće da gleda decu, samo ja moram da gledam. Ili ne. To su tvoja deca, prihvati krst. Ne. Šta god je Bog dao, prihvati. Ti možeš da kažeš mužu, ajde malo pomogni ili tako nešto. Ali ako neće ili nešto se ne dešava u životu da ti neko nešto ne da, ok, Bože, sve mogu u Isusu Hristu koji mi moć daje. Sve mogu, je li tako? Ili malo mogu? Sve mogu u Isusu Hristu. Prihvatiš krst koji ti je Bog dao. I kažeš, dobro, nemam posao. Ja ću da ga tražim. Ali ako nema. Moja žena tražila posao, 1 godinu dana nije mogla da nađe zbog subote. I stalno kukala, joj da nema subote, joj ja ne mogu da nađem posao. A moja majka neverna, ne veruje u adventizam, ona mora da me hrani sad. I ona se tako molila, zašto mi Bog ne da posao, joj nisam tužna, joj kako sam nezadovoljna. Ja kažem, pa kako je to hrišćanstvo, nezadovoljno. Kaže, prva anđelska vest, kaže, vidio sam anđela kako leti posred neba sa velikom radosnom vesti. Pa kako je radosna vest, ovo je tužna vest. Gdje je ta radosna vest? I ja kažem, plodovi duha su ljubav, strpljenje, radost. Mir, radost, gdje je? Kaže, pa nije to hrišćanstvo. I onda ja njoj kažem, ajde, a zašto ti ne dođeš Bogu i kažeš hvala ti Bože što nemam posao? Što hvala bre, to je ružno, da nemam posao, to ne valja. A ne, ko zna zašto ti Bog nije dao posao? Možda da više proučavaš, da se utvrdiš, ti si tek novo krštena. Možda ti je trebalo 6 mjeseci da ti se učvrstiš u Bibliji, pa ti Bog nije dao posao. A možda je Bog htio da vidi da ćeš da mu veruješ. Dobro. I mi smo rekli, ajde da se molimo. I ona kaže, ajde da se molimo. I kaže, hvala ti Bože što nisam imala posao. Joj, kako mi to teško zvuči. Ali hvala ti Bože što nisam imala posao. Neću više da budem nezadovoljna. Prihvaćam. I bit ću sretna, jer to si ti odlučio. Ti da si htio da mi daš, dao bi mi.
Znači, ja se bunim protiv tebe. Izvini Bože što sam se bunila, oprosti, prihvaćam i neću da se bunim, nego da ti kažem hvala za to iskušenje, za tu teškoću u mom životu. Hvala ti Bože što si mi dao da nemam posao. Ne znam zašto si ti to tako napravio, ali neću da sumnjam. Neću da ti sumnjam, nego te prihvaćam. Sljedeći dan zove, dobila posao. Sljedeći dan odmah zove, kaže, hoćete dođete da radite, daćemo vam subotu, sve nema problema. Ja joj kažem, eto vidiš, to smo trebali ranije da se molimo. Nego nismo imali veru. A bez vere niko ne može da ugodi Bogu. I to su sve te prepreke. Imamo mnogo prepreka koje prepreke mora da uklonim da primim Duha Svetoga? Tu ima neke prepreke u životu koje mi Bogu ne damo mu u srce. Tu ćemo proučavati Božju ljubav. Da veruješ u Božju ljubav. To je broj 1 prepreka. Mi ne verujemo u Božju ljubav. Tu je broj 1 prepreka. Zato što nam se neke stvari dešavaju u životu i mi ne verujemo u Božju ljubav. To je prva prepreka. I mi moramo da radikalno verujemo. Amen? Da radikalno verujemo. Pazite šta kaže. Pravo obraćenje dolazi kroz promatranje i proučavanje Kristove ljubavi koji je dao svoj život da spasi grešnika. Razmišljaj. Prava spoznaja o Božjoj ljubavi može omekšati i najtvrđe srca. Dođi Kristu onakav kakav jesi i razmišljaj o njegovoj ljubavi dok se tvoje tvrdo srce ne otopi pod naletima njegove ljubavi. Grešnik koji prilazi Kristu onakav kakav jest i promatra tu ljubav koja se prolila za njega, ovako grešnog i bezvrednog, će osjetiti da Božja ljubav uklanja svaku prepreku i u njemu se stvara šta? Pravo pokajanje. Pravo pokajanje. Kaže Bog, Adamu i Evi, kaže Bog, ako pojedeš sa drveta, u taj dan kad pojedeš, bit ćete mrtvi. Kaže, bit ćete mrtvi. Oni pojeli, sagrešili protiv Boga i šta kaže Bog? Jesu umrli onaj dan? Kaže Isus, ja ću da umrem. Umrlo janje, on ih pokrije janjetom i kaže im, doći će spasitelj. I on će da zgazi zmiju, da prevalji. Vi ste sad pod zmijinom, ali neću dati da zmija vama vlada. Stavit ću neprijateljstvo između tebe i zmije. Je li to ljubav? Prvo, je li Bog lijepo stvorio cijeli ovaj svet? Kako? Je li Bog ljubav? Kako nam je lijepi Eden Bog dao? Jer smo ga mi pokvarili? Je li nas Bog ubio odmah? Nije nas odmah ubio. Nego nam je dao spasitelja. Obećao spasitelja. I kaže, stavit ću neprijateljstvo između zmije i žene. Dao nam je Duha Svetog. Da se bori za nas. I onda sam Isus dođe da nas spasi. I onda ga mi ubismo, mi ga tučemo i pljujemo i zakonjamo. I on kaže, oprosti Gospoda, ne znaju šta čine, ubijaju svog tatu. Svog tatu ubijaju na križu, ne znaju šta čine, molite, oprosti. Ja ću da uzmem njihov greh na sebe. Evo šta je Krist učinio za nas. I to Isus te voli. Da li te Isus voli? Isus te voli. Isus želi da te spasi. Isus želi da bude s tobom. Isus želi da te zagrli. Ali ti moraš da kažeš, poprosti Gospode za moje grehe. Moje grehe stavi na Krista na križu. A meni daj svoju ljubav. I kada razmišljamo o toj ljubavi, to Bog će nam ukloniti. Drugo, prvo, proučavaj Božju ljubav. Kad čitaš Bibliju, samo gledaj kako je Bog volio. Kaže i Abrahama šta je napravio, pa ga je Bog opet mu je oprostio. I David šta je napravio, Bog mu opet oprostio. I samo čitaš kako je Bog milosti i ljubavi stalno želi da spasi. Pa joj, takav Bog, pa šta mu ne verujem? Joj, nemam posao. Pa možda Bog ima nešto za tebe bolje. Jer će da verujemo Bogu, kaže. Znači, onda kaže, vjeruj Bogu. Ukloni barijeru sumnje. Sumnja je najgora stvar. Jakov, to smo već čitali. Jakov šta kaže? Šta kaže Jakov? Jakov
1.6. Ali neka ište sa verom, ne sumnjajući ništa. Jer koji se sumnja, on je kao morski valovi, koje vetrovi podižu, razmeću. Takav čovjek neka ne misli da će primiti šta? Šta od Boga. Koji dvoumi nepostojanje u svim putevima svojim. Znači onaj koji sumnja, ako sumnjate i malo sumnje, gotovo. Isus nam je dao sve dokaze da nas voli. Ali ako sumnjamo ne možemo, moramo da kažemo verujem, pomozi mojoj nevjeri. Verujem, ali ne verujem. Ali hoću da verujem. Pomozi mojoj nevjeri. Pomozi mojoj nevjeri. Tu su barijere. Zašto? Nevjera. Ne vjerujem u Božju ljubav. Ne vjerujem u njegovu providnost. Zašto sam ružan? Zašto sam bolestan? Zašto nemam muža, ženu, djecu, kuću, auto? XY. Stavi šta hoćeš. Zašto mi Bog ne odgovara na molitvu? Zašto ne čujem Božji glas? Zašto nikad ne dobijem šta hoću od Boga? To su sve sumnje. Sumnje. Ne vjeruješ da Bog ima plan. Ali da li možemo da čujemo Božji glas? Bog uvijek odgovara na našu molitvu. Nekad je da, nekad je ne, a nekad je posle. A nekad ne može da čuje jer imamo greh. Sad ću da vam pokažem kako da znamo Božju volju. Ako želite da Bog čuje vašu molitvu. Znate kako ljudi kažu, ja se molim, ali moje molitve udaraju u plafon. Jeste čuli kad to? Da ja se molim, kako kaže plafon na makedonskom? Tavan. Ja se molim, a moja molitva ko da udari u tavan i vrati se nazad. Jeste osjetili to ikad? Ne, ovo je dobra crkva, nikad nisam. Dobro? Evo kako, ako vam tako dođe, a sumnja, nema ništa, ko da me Bog ne čuje. Evo gledajte šta je odgovor na to. Kaže ovako, Gospod će nas poučiti našim dužnostima isto tako spremno kao što bi poučio nekog drugog. Pazite, ako mu dođemo sa vjerom, on će nam lično poveravati svoje tajne. Naše srce će često goreti u nama kao vatra kad se Krist bude približio da razgovara s nama kao što je to činio sa Enohom. I sad pazite, a kako? Kako to? Ja nikad tako nisam imao. Vidi zašto. Oni koji odluče da ne čine ništa što bi na bilo koji način vređalo Boga, znače, kad mu iznesu svoj slučaj, točno kojim putem treba da idu u životu i svaki dan. Oni ne samo što će primiti mudrost, već i silu, sila za poslušnost, za službu, bit će im podarena onako kako je Hristos obećao. Sve što je dato Hristu, sve što je potrebno da se udovolji potrebama palih ljudi, dato je njemu kao poglavaru i predstavniku ljudskog roda. I što god zaištemo, primit ćemo od njega, jer zapovesti njegove držimo i činimo što je njemu ugodno. Znači, koji je uvjet? Koji uvjet? Kaže ovako, oni koji odluče da ne čine ništa što bi na bilo koji način vređalo Boga, znače, kad mu iznesu svoj slučaj, točno kojim putem treba da idu u životu i svaki dan. Znači, šta treba? Gospode, ja ne znam zašto nemam posao, ja ne znam zašto bolest, ja ne znam zašto mi se to dešava u životu. Ovako. Molitva. Gospode, da li imam neki znani greh? Da li imam šta? Znani grijeh. Da li imam neki znani grijeh u životu? Priznajem, znani grijeh, odbacujem. Neću više nikad. Odlučio sam da ne činim ništa što bi na bilo koji način vređalo Boga. Oni će znati točno kojim putem. Znači, kad to odlučiš u životu, doći će ti Duh Sveti, ozagrlit će te tata,
Ti ćeš da kažeš, tata, ništa više drugo neće ti biti važno. Sve ćeš da prihvatiš, imat ćeš veru, ljubit ćeš neprijatelje, zakon će ti biti lak, zapovjedi će ti biti lake. Neće više biti, joj, moram da idem da delim knjige, joj, ne volim da delim knjige. Ne, jedva čekam da nekom dam knjigu. Ljubav će da te pokreće. Potpuna promjena. Ali do tog trenutka neće biti ništa. Vidite šta je potrebno? Priznaj i odbaci svaki znani grijeh. I onda će da dođe milost. Pazite šta kaže priče Solomunove, to ću da okrenem. Kaže ovako, priče Solomunove 28:13. Volim taj stih jer baš ga dobro ga kaže. Kaže ovako, ko krije šta? Prestupe svoje neće biti srećan. A ko šta? Priznaje i dobit će milost. Znači šta trebamo? Samo da priznamo, jel? Da priznamo. A i ostavlja. Priznaj i ostavljaš. Znači, i onda kad priznamo i ostavimo, onda će da dođe Duh Sveti. Vidite šta kaže Ellen White u Svjedočanstva svezak 5. Kaže ovako. Priznanje greha, da li javnog ili tajnog, mora biti iz srca i slobodno, bez ustezanja. Priznanje greha se ne smije činiti na neki lakomislen i bezbrižan način. To mi radimo. Mi kažemo, oprosti mi Bože za moje grehe. Koje? Za koji greh te jako žao? Nisam ništa razmišljao pojedinačno, nego ovako, generalno. Ne. Pravo pokajanja je šta? Kakvog? Specifičnog karaktera. I prepoznaje i priznaje svaki grijeh posebno. Priznanje mora biti potpuno definirano i utančano, priznajući Bogu točno ono za što si kriv. To je pravo pokajanje. Znači, evo to je pravo pokajanje. Jer kad dođemo Bogu, kad mi kažemo, Bože, priznam ovaj grijeh, probao sam Isusa sa ovaj grijeh, kajem se, neću više nikad. A ima i ovaj drugi. O Bože, prosti mi za taj. Šta ti radiš? Bog, Duh Sveti ti daje silu da makneš prepreke. Oprosti Bože što sam ti imao nevjeru prema tebi, što ti nisam vjerovao. Oprosti Bože za ovu preljubu. Oprosti Bože za ovaj grijeh. Oprosti Bože za ovu krađu. Oprosti Bože za ove misli. Sve što znaš, sve što ti Bog da. Ima puno toga što ti ne znaš. Ali ono što ti Bog da u molitvi, kad se moliš, kažeš, Bože, priznam, odbacujem, više nikad. S tvojom pomoći više nikad. Ja mogu da više nikad to, s tvojom Duhom Svetim, ja verujem. Ne, priznajem, odbacujem. Priznajem, odbacujem. Broj 3, priznajem, odbacujem. I kad ti sve Bog ovako da, sve priznajem, svako će da dođe, siđe na tebe ovako ljubav Bože. I onda ćeš sve prepreke, kad se maknu sve prepreke, tata, ljubav Bože. Duh Sveti će da dođe u srce i da ti da ljubav za neprijatelje, ljubav za zakon Božji i to će onda da se desi u srcu. Da li vi vjerujete u to? Ne vjerujete. Ali hoću da vjerujete. Moramo to da iskusimo svaki dan. Ovako, još jedan citat pa ćemo brzo završimo. Kaže, ne samo priznanje, nego odbacivanje svih znanih grijeha je ključ za obraćenje. Kaže, mnogi imaju osjećaj odvojenosti od Boga. Mnogi imaju osjećaj odvojenosti od Boga i ponekad čine neke napore da se reformiraju. Ali ne razapinju što? Celog sebe na križ. Oni se ne daju celog u ruke Kristove, tražeći božansku silu da čine njegovu volju. Oni nisu voljni da budu kako? Potpuno promijenjeni na Božju sliku. Na jedan generalan način. Kakav način?
na generalan način oni priznaju svoje nedostatke, ali ne žele da se odreknu svojih omiljenih grijeha. Kakav način? Vidite, ovo mnogi hrišćani adventisti rade ovo. Na generalan način priznaju svoje nedostatke. To nije dovoljno. To nije dovoljno. Nego moramo da razapnemo šta? Cijelog sebe na križ. Znači kad se molimo, to je jako bitno, to je najbitnije. Cijeli ovaj seminar što ćemo da imamo danas, ovo je ključ. Kada Isusu dođeš, ti predaš svoje cijelo srce. Koliko? Cijelo srce. A mi ne predamo cijelo srce. Mi generalno, mi kao dao Bože oprosti mi na moje grehe. Ovako, bez veze samo kažem. Kaže oprosti moje grehe. Koje? Koji greh te boli srce? Što se kaje što si probao Isusa na križ? Koji greh te tako boli? A nisam tako razmišljao. Ima jedan, ima drugi. Kako si povredio brata? Kako si povredio Boga? Kako si ovo radio? Svoj mozak si zakaljao. Jel ti žao? I onda ti se kaješ, onda priznajem, neću više, priznajem. I u molitvi ovako samo silazi Duh Sveti. I kada kaže celog sebe priznamo, onda će Božja ljubav, Božja sila samo da dođe i onda će da stavi pečat u duh. I stvorit će novo srce, novo biće. Kaže Jakov, kaže žudite, a ne dobivate. Borite se i svađate, a opet nemate. Nemate jer ne molite. A kad molite, ne dobivate, zato što molite u prazno, da potrošite na požude vaše. On kaže to kršćanskoj crkvi. Molite u prazno. Isuse, hvala ti, hvala, oprosti naše grehe. Koje? Za koji greh se kaješ? Molitva u prazno. Predanje srca, potpuno predanje. Neću više nikad, Gospode, predajem ti. Kaže, Isuse, ja volim taj greh. Kako da ti predam srce, Isuse? Pa ja to volim. I kaže, Isuse, ovako. Isuse, ja volim to. A jel možeš ti da dođeš ovako tu i ti da uzmeš? Evo, ja ti pustim. Kaže, Gospode, ja ti predajem. Ja ti predajem. Ja ne mogu da sam to, ne mogu niti da ti dam, jer volim. Ali Isuse, ti uđi u kuću, Isus kuca na vrata tvog srca. Da li to veruješ? Amen. Isus kuca na vrata tvog srca. Sad, u ovom trenutku Isus ti kuca na vrata. I ti ovako gledaš, Gospode, ali ja imam tu mnogo. Ali ne mogu da ti dam, Isuse, ne mogu niti vrata da otvorim. Toliko ima smeće, đubre na vrata. Ne mogu da ti otvorim vrata, ja sam tako loš. Isuse, ti otvori vrata. To je ono što Bog hoće. Bog neće na silu. Amen. Bog neće na silu da ti dođe. Da ti da njegovu ljubav. Ne može na silu. Bog je ljubav. A na silu nije ljubav. I onda mi moramo da kažemo, Bože, ja ne mogu niti da ti dam. Ponekad ja sam se borio s nekim grehom. I ja sam rekao, Isuse, ti ga uzmi. Evo dođi tu, ti ga uzmi. I odmah mi dođe mržnja za taj greh. I odmah mi dođe da mi Isus da ovako, da mi uzme i opće mi, i onda mi dođe da me ne zanima. I ja, hvala ti Isus, hvala. I tako imaš iskustvo s Bogom svaki dan. To je ono što treba da radimo. I tu ćemo ovako. Samo još ovaj citat. I kaže ovako. Čežnja vekova, strana 555. Kaže duh proroštva. Kristova pravednost. Znači Isus nam daje svoju pravednost, a mi svoju nepravednost damo na križ Isusu. Kristova pravednost nije plahta koja pokriva kakve? Nepriznate i neodbačene grijehe. Kristova pravednost je životni sila, princip koji silazi s neba, transformira karakter, kontrolira ponašanje.
svetost je potpuna predanost Bogu. To je kako predanje? Potpuno predanje srca i života nebeskom principu i sili koja dolazi od Boga i obitava u srcu čovjeka. Znači, mnogi to ne znaju. Mnogi kažu, Isuse, oprosti moje grehe. I onda, ja verujem. Ja znam jednu ženu koja je govorila, pastore, ja sam Isusu priznala grehe, ali ne osjećam da sam oproštena. Ne osjećam se oprošteno. A pastor kaže, pa zar nemaš vjeru? Kaže, pa ja rekao, Isus, ti kažeš da ja priznam i bude mi oprošteno, a ja ne osjećam nikakvu promjenu. Moraš da imaš veru. Ma kakvu? Da, veru. I moraš da imaš veru. I onda on nju kudi što ona nema veru. A ona nikad nije odbacila greh. Ona je priznala greh, ali nikad nije odbacila greh. Kaže, Kristova pravednost nije plahta koja pokriva nepriznate i neodbačene grehe. Znači, kad mi dođemo Isusu i kažemo, Isuse, priznajem i odbacujem za uvijek. Isuse, ja znam, ja te volim, oprosti mi, priznajem. A znate što mi radimo? Mi ponekad dođemo pa kažemo, priznajem Bože, odbacujem ovaj jedan greh, ali ovih 3 nek budu u ormaru. Kaže, Kristu dajem pola. Ili tako? Kristu dajem malo. Ili Kristu dajem šta? Kristu dajem sve. I kad mu damo sve, onda jer mi smo hram Duha Svetoga. Šta smo mi? Hram Duha Svetoga. Da li može u hramu, da li ste čitali Stari Zavet, u izraelski hram? Ste čitali Salamonov hram? Da li može da bude tamo Jehovin oltar i da bude Bal? Ne. A mi smo hram Duha Svetoga. A tu ima oltar Balu, oltar Požudi, ima oltar Sotoni. A mi kao, evo Isuse, jedan oltar iza tebe. Ne može. Imam prvo da šta? Sve šta znaš, moraš da kažeš da Bogu van iz ovog hrama i onda će šekina Božja duh da bude posvećena, da hram bude Isusov. Da li možemo da služimo 2 gospodara? Ne možemo da služimo 2 gospodara. I evo, sad ćemo završiti. Kaže Jakov, vi molite u prazno. Kako se to molimo u prazno? Broj 1. Molim se, ali sumnjam u Božju providnost. Kaže, pa ja verujem u Boga, ali ni Bog nikad, ja znam, imam jednog drugara. Kaže, verujem ja u Boga, ali nikad mi Bog ne da ništa. Molim ga za ženu, ne da mi. Molio sam ga da mi roditelji ne umrli. Ja kažem, dobro, ali roditelji su ti bili nevjernici, ateisti. Da, ali pred smrt mi smo se molili, oni su prihvatili Isusa. Oni su umrli sa Biblijom i umrli u Hristu. Pa dobro, ali umrli su. Pa dobro, brate, ali ti moraš da veruješ Bogu da Bog ima svoj plan. Putevi Božji nisu naši putevi. Kaže, a šta, pa molio sam se za ženu i eto, ovaj uzeo ovu devojku, ovaj uzeo ovu devojku, ništa, ne mogu ni jednu da imam. I šta sad, Bog je Deda Mraz koji mora tebi sve da da šta tebi se prhne da bi ti bio kao srećan. Razumiješ? Pa možda je, ko zna zašto Bog ti nije dao? Možda ti nisi bio spreman. Možda za tebe nije dobro da imaš ženu. Kaže Isus, neki su rođeni da nemaju ženu. Ti to ne znaš. Ko zna? Možda nije sad, možda će poslije da dobiješ. Ali šta treba da kaže? Tražite prvo kraljevstvo nebesko, a ovo drugo će vam se nadodati ako bude Božja volja. Razumeš? Znači, molim se ja, ali sumnjam. Nema, kako sumnjaš, nema ništa da dobiješ. Niti Duha Svetog, niti ljubav, neće ništa da dobiješ. Broj 2. Ajde, možda ne sumnjam. Ajde sad druga prepreka. Koraci prema Kristu. Često ja priznajem svoj greh, ali ne odričem ga se. Kaže, pa znate vi da i Sotona može da prizna svoj greh. Kaže, i anđeli i đavoli, oni veruju, ali dršću.
Đavo kaže, ja sam grešio tu. On sve može da prizna. Ali da li se kaje? Da li odbacuje? Ne. Pa onda samo priznanje nije ništa. To je još gore. Ti si priznao, ali nećeš da odbacuješ. Još si svestan, a nećeš da odbaciš. Priznanje, ali ne odričem se. To je druga prepreka. Treća prepreka. Molim se za oproštenje jednog greha. A u mom životu ima još nekoliko znanih grijeha u kojima živim. To se zove nepotpuno predanje. Znači ima nedostatak vjere, nedostatak predanja, a ovo je nepotpuno predanje. I opet u prazno. I onda zadnje, ovo je jako bitno, kaže ovako. Meni je žao kad se ja molim, žao mi je posljedica grijeha, ali ne i onoga što je moj grijeh učinio Kristu. Krivi motivi za pokajanje. Krivi motivi. Evo, samo još ovo je gotovo, pa ćemo poslije da pređemo na drugi deo. Ovo je jako bitno. Zašto ja uopće se kajem? Kaže ovako. Čežnja vekova, strana 300. Često žalimo zato što nam naša zla dela donose šta? Neprijatne posljedice. Zato se mi kajemo. Joj, nije mi dobro u životu. Joj, žena me ostavila. Bože, molim te, oprosti mi samo da mi dođe žena. Znaš, samo da mi dođe posao. Samo da mi bude bolje. A kad bude bolje, onda opet. Mi se kajemo zbog posljedica, a ne kajemo što smo Boga prokunuli. Ali to kaže, ali to nije šta? Nije pokajanje. Prava žalost zbog greha rezultat je djelovanja Svetog Duha. Duh otkriva nezahvalnost srca koje je žalostilo i omalovažavalo Spasitelja i u skrušenosti nas dovodi podnožju križa. Svakim grijehom, šta? Iznova ranjavamo Isusa. Iznova ranjavamo Isusa. I kad pogledamo na njega, koga smo proboli, plačemo zbog greha koji su mu nanijeli patnje. Takvo plakanje povešće nas ka odbacivanju greha. Amen. Kako možemo da odbacimo greh? Kaže, svakim grehom iznova ranjavamo Isusa i kad vidimo na njega, koga smo proboli, plačemo zbog greha koji su njemu nanijeli patnju. Takvo plakanje dovešće do odbacivanja greha. Znači, sumnja, priznajem, ali ne odbacujem. Odbacujem, ali ne sve. I na kraju, kajem se, ali samo zbog posljedica. A ne kajem se što sam Isusa probao na križ. Što sam Isusa pljunuo. Što sam pred drugim ljudima i pred anđelima i Sotonom zanijekao Isusa. Zašto je Petar plakao kad se Petar pokajao? Što je Isusa ostavio. A Juda je plakao zato što nije dobio carstvo. Znači posljedica. I to su prepreke. Nek nam Bog pomogne da svaku prepreku odbacimo i da se predamo Bogu u potpunosti, da priznamo svaki grijeh, jer on je ljubav, da odbacimo svaki grijeh iz našeg života i da se molimo što smo Isusa povrijedili, da ne se kajemo što smo Isusa povrijedili, a ne zbog posljedica. Evo, to 4, je li tako? A vidite, kaže Ellen White, zašto mi sve ovo govorimo? Zašto ja sve ovo propovedam? Kaže, željela bih da vrlo jasno razumijete ovo, što ću vam sada reći. Duše ljudi su šta? Blokirane. Da ne poslušaju glas istine, zato što ne znaju kako da pokore i predaju svoju volju i svoju um Isusu. Oni trebaju šta? Posebnu poduku, na engleski special instruction, posebnu poduku kako da se obrate i postanu kršćani. Jesam ja sad ovo jutro davao posebnu poduku? Amen. Neko će kaže, pa zašto tako u detalje daješ, brate? Zašto tako idu u detalje? Pa ljudi ne znaju. I onda cijeli život
nikako da dođu do Duha Svetog. Ne znaju. Mnogi sumnjaju. Mnogi ne odbace greh. Mnogi kaže odbace možda jedan, ali ne sve. Mnogi se kaju zbog posljedica, ali ne zato što su Isusa probali. I onda, ali to, znate, braćo, sad kad to znamo, možemo tako da se molimo. Ali znate, mi kad se molimo Bogu, Duh Sveti će da nas vodi, da to sve priznamo i da to sve prihvatimo. Evo, tu ćemo da stanemo i onda poslije ćemo da imamo drugu prezentaciju, hrvanje sa Bogom. Hrvanje sa Bogom. Znate, sve ovo što se ja vama rekao je mnogo lepo, jel tako? Jel se slažete? Mnogo lepo, ali to treba da se primeni. To treba da se primeni. A kad počnemo da primenimo, onda će da bude šta? Jao Bože, ja ti priznajem, ali neću da odbacim. Će da bude hrvanje s Bogom. Evo, to ćemo da proučavamo sada u drugi put. Ajde da se pomolimo zajedno, da ustanemo. Ja ću da kleknem. Ako ko hoće, može da klekne, da dođemo kod Isusa i da to primenimo. Gospode, evo, sad je to, znamo, Gospode, da nije dovoljno samo da priznamo, nego moramo da dođemo da odbacimo. A zašto da odbacimo, Isuse? Zato što nam je žao što smo tebe probali na križ. I ne odbacimo, Isuse, ne samo malo, nego da odbacimo sve. Sve što znamo da ne valja. Ja te, Gospode, molim da mi ovo moramo da znamo, ovo evanđelje. Ovo je pravo evanđelje. Da mi znamo da Isusova pravednost, Isusova ljubav i što si umro za nas na križu, ljubav tvoja nas motivira da se pokajemo za naše grehe i da više ne činimo. Evo, Gospode, molim te, dođi među nas. Oprosti, Gospode, malo duža propovjed, ali ja te molim da uđe u naša srca, da razumijemo i da to sad primenimo u naš život. Da se kajemo i da gledamo u srce naše sad. Svako, Gospode, ja te molim, za svaku osobu koja je ovdje u crkvi i koja gleda preko interneta, da mi sad u sebi ovako, da svaka osoba kaže, Isuse, predajem ti celo srce. Više ti ne predajem pola, ne predajem ti više malo. Hoću da i ti budeš s cijelim mom srcu. Jer ja nemam ljubav za neprijatelje. Ja hoću da imam ljubav. Ja nemam zakon, ne volim toliko zakon, zakon mi je teret. Neću da mi zakon Božji bude teret, hoću da mi bude lako. Zapovesti nisu teške. Daj mi Svetog Duha da ljubim evangelizaciju, da volim da propovedam drugima, da idem drugima da delim nešto, da radim za Boga. Molim te, Gospode, daj nam Duha Svetog, da se obratimo i da budemo tvoja deca, da budemo sinovi Božji. U Isusovo ime, amen.